sreću da je moja baka išla u školu u koju idem i ja, pa mi je ispričala kako je to nekada bilo. Saznala sam da je u suštini najveća razlika u aktivnostima koje su tada postojale. Što se tiče samog učenja predmeta, postoje manje razlike. Svi učenici su tada nosili uniforme. Interesantno mi je bilo da čujem da su u toku školske godine nekoliko puta priređivali priredbe. Imali su muzičku sekciju sa horom i mandolinskim orkestrom. Tada su postojali neki drugi državni praznici, jer se tada njihova država zvala Socijalistička federativna republika Jugoslavija. Prvi praznik je bio 29. i 30. novembra, Dan Republike, koji je obeležavan priredbom. Nakon ovog praznika slavio se i 22. decembar, kada se slavio Dan Jugoslovenske narodne armije. Sledeći praznik je bila Nova godina. Božić je tada bio radni dan, to jest išlo se u školu, a Sveti Sava se nije slavio. Pored svih ovih praznika, najradosniji praznik je bio 25. maj, Dan mladosti i rođendan druga Tita. Svi đaci u vreme moje bake su polaskom u školu postajali Titovi pioniri i dobijali su plavu kapu sa crvenom petokrakom na njoj i crvenu maramu oko vrata. Zbog toga je maj bio najradosniji mesec. Još od početka maja su počinjale pripreme i uvežbavao se sled. To su neke gimnastičke vežbe svih učenika za priredbu 25. maja. Kraj školske godine se takođe obeležavao priredbom, a Zemljoradnička zadruga je odlične đake nagrađivala knjigama. Vukovce je besplatno slala na more 21 dan. Moja baka je bila Vukovac, a pored Vukove diplome dobila i Alasovu diplomu, diplomu za prirodne nauke i diplomu Stevana Mokranjca za dostignuća u muzičkoj umetnosti. Moja baka Mirjana Stojković mi je mnogo toga ispričala, ali mi je ovo bilo najzanimljivije. Veče nasice, evo i mog rada za dan škole. Meni su roditelji ovako ispričali da je današnja škola mnogo sređenija nego što je bila ranije, da ranije nisu postojale elektronske table, da nije postojao elektronski dnevnik i da je WC, da nije bio unutra, nego je bio spoljašnji, bio je poljski WC. Moj otac mi je ispričao da je jedno vreme autobus treba da se plati, a da njihovi roditelji nisu imali da im plate autobus, pa su oni morali da idu biciklama. Svako jutro su se okupljali u centar i išli u školu. Ali nakon toga autobus je ponovo bio besplatan, pa su oni odlučili da ne idu autobusom, nego da idu biciklama, pošto im je bilo lepše i imali su više vremena da se druže. U školi je postojao klub matematičara, gde su deca išla da bi se družila i da bi se takmičila. Taj isti klub je organizovao i ekskurzije gde su deca mogla da se druže i više da slušaju o matematici i ostalim predmetima. Za dan škole deca su se okupljala u školsko dvorište i išli u selo Sige, gde je spomenik Jovan Šerbanović. Tu su slušali razne priče o heroju Jovanu Šerbanoviću i tu su pravili piknik i družili se tu. Moja majka je meni rekla da su se pre deca igrala drugačije nego danas, da su se pre igrali, devojčice su se pre igrale sa lastišem i preskakale su vijaču, a dečaci su se igrali sa klikerima i igrali su fudbal. Isto tako su mi rekli da su nastavnici bili pre strožiji, mnogo bili su strožiji, pa su i deca bila mnogo odgovorni, bili su mnogo odgovornija nego što smo mi danas. To je to što se tiče ovog videa, ja se nadam da vam se svideo, sve najbolje i vidimo se u školi. Ispričaj mi deka kako je on išao u školu.
Moj dete krenuo u prvi razred 1956. godine. Pešačio je svakog dana po 7 km. U to doba svi razredi su bili u jednoj učionici. Bilo ih između 40 i 50. Učio ih jedan učitelj koji je bio jako strog i često je tukao decu. U to doba niste smjeli doći u školu bez domaćeg, jer biste dobili batine. Kuhinja tada nije postojala. Hranu nosio od kuće u vojnoj torbi gdje su mu bile i knjige. Najgore je bilo zimi, jer su tada bili veliki snegovi, a on je uvek išao sam. Današnja škola se dosta razlikuje od tadašnje. Danas deca imaju više prava nego tada. Nastavnici ne smiju da tuku decu, a danas deca često dolaze bez domaćeg, a nastavnici ih kažnjavaju minusima. Kada je moja baka išla u školu. Moja baka je išla u istu školu u kojoj ja danas idem, a to je osnovna škola Jovan Šerbanović u Kripoljini. Prvi razred je upisala 1971. godine. Učiteljica je bila Milena Rajić. Škola je bila manja, bez kuhinje, sale za fizičko i još nekih prostorija. Bila je prepuna đaka. U njenom razredu je bilo 25 đaka. Nasred školskog dvorišta se nalazila ogromna lipa gdje su deca obožavala da sede. Ta lipa je njoj ostavila lepo sećanje na školu i školske dane. Od 5. razreda razredni starešina je bio nastavnik matematike Dimitrij Stefanović. Ona je voljela sve predmete. Iako su nastavnici bili jako strogi, škola je bila prepuna ljubavi i lepih trenutaka. Moja baka je obožavala da svira mandoline, kod nastavnika muzičke kulture Milana Milojkovića igra stoni tenis koji je držao nastavnik fizičke kulture Ljubomir Grujić. Školu je završila 1979. godine. Današnja škola koju ja pohađam se dosta razlikuje od prošle jer je dozidan još jedan deo i napravljena je sala za fizičko. Svake godine je sve lepša i sređenija, puna je ljubavi. Današnja škola je lepša, ali sa manjim brojem đaka. Meni su pričali da nije bila sređena kao danas. Nije imala fasadu, već obične zidove. Nastavnici su tukli decu ako bi nešto uradili loše. Deca jedva da su završili 8. razred zbog kućnih poslova. Naša škola danas je lepo sređena, nastavnici su mnogo dobri i školovanje je obavezno, ali nema dece kao nekad. Pre mnogo godina kada su u školu išli naše bake i deke, tada je bilo sve drugačije. Tada nije bilo autobusa, deca su sama išla pešce do škole. Najteže mi je bilo zimi kad je padao veliki sneg i duvala jaka košava. Uslovi u školi su bili mnogo gori nego sad. Deca nisu smela da idu u školu bez domaćeg zadataka zato što bi dobili batine. Održavali su školu i dvorište oko škole. Kako je meni deda pričao, imali su voćnjak koji su održavali, tada su svi išli u vunene čarape i opanke. Hranu bi nosili od kuće jer nisu imali kuhinju.